deluje slika na Kosovu? Pa, ja sam trenutno najviše zaokupljen tom potragom za... Ima uticaj na sve ono što se tamo dešava. Dakle, ako pričamo vrlo praktično, koje poteze vlada može da vuče? Iz Beograda, zvaničnog Beograda, čujemo... Danas takođe u novinama Priština prodaje Brezovicu odlukom kosovske vlade. Francuski konzorcijum uskoro postaje novi vlasnički centra na Šar planini. Prvi korak biće rušenje kompleksa u kojem je zaposleno 200 Srba. To što su Dačiće, Vulin, pa tri tačke. Šta ste time hteli da kažete? Pa to je interpretacija, ali jeste, spominje se on u toj... Ne pamti da je imala veći PDV nego što ga sada ima. Ne pamti da je imala veću naplatu poreskih prihoda nego što sada ima. Ne plate. U nekim preduzećima nemate ni jednog zaposlenog, u nekima imate hiljade zaposlenih koji zaista... Matematiku, sve što je obavezno, košta do 800 dinara ili do 700 dinara. Što znači možda... Moj gost ovoga jutra bavi se muzikom, pevanjem, novi spot ima i to ću prikazati danas u našoj emisiji. Dolazi nam iz jedne države koja je donedavno bila zajedno sa nama u zemlji. Tamo je veoma popularan, kao i ovde. Evo i koja. Dobro jutro i dobrodošao. Dobro jutro, bolje vas našao. Kako je? Moram priznati da mi se više ovaj termin dopada sad. Da, malo kasnije. Pa jedno pola sata kasnije, nego što je to bilo prošle sezone. Za mene super, dovoljno. Reci mi, šta se radi u Crnoj Gori? Kakva je tamo situacija? E pa, juče je bilo 27 stepenciju. Ona, mislim da tad nije bilo sa njih u vezi, ali eto da sad ja ne budem njihov. Kada imaš pesmu, a ne predstavljaš svoju zemlju, uvek ostaje taj osjećaj da nisi uradio sve za svoju zemlju. I think you had a song and you won the contest, but you are not representing the country you live in. Ali ne predstavljaš zemlju u kojoj živiš. Toga ne. A to postoji i ne postoji kod nas, nažalost. A gde postoji? Postoji to. Koštalo bi mnogo. Pa šta znači mnogo? U principu kažem, ajde, ova jedna letelica, nikad me ovaj pitao koliko bi... Pira od antike, od postanka sveta. Zapravo... Za današnji dan. Za kraj vežbamo. Violeta je tu, instruktorka Fitness Akademije Kočović. Violeta, šta?